Poštovani predsedavajući, poštovane kolege narodni poslanici, evo, verovatno prva pauza koju sam danas napravio i par minuta bio van sale u kojoj se odvija ova naša sednica, a gospodin Martinović nije propustio ni taj trenutak da me pomene, iz čega mogu da zaključim da ima neku posebnu fascinaciju i potrebu da spominje Dveri. Ali ono što me obradovalo u njegovom obraćanju koje sam pratio ovde van sale jesu dve važne stvari. Prva, da Srpska napredna stranka pravi izvestan zaokret u pravcu evroskepticizma i posle mnogo godina dolazi na pozicije Dveri i shvata da Evropska unija nije baš tako put bez alternative, što apsolutno moram da pozdravim, mislim da je to prava stvar ako Srpska napredna stranka nastavi da ide u tom pravcu. I druga stvar, ono što moram da kažem i da naglasim i da dodatno istaknem, jeste pozicija Srpskog pokreta Dveri koja je pogrešno predstavljena. Dakle, mi nismo rusofili, mi smo srbofili. Nama je na prvom mestu interes srpskog naroda i države, a to što mi smatramo da u ovom trenutku najbolji način za ostvarenje srpskog nacionalnog i državnog interesa u strateškoj saradnji sa Rusijom, u političkom, ekonomskom i vojno-bezbednostnom smislu, to je naša legitimna spoljno-politička pozicija. Čekajte, pa. Dakle, gospodin Martinović nam je dao jednu šansu, ja mu se na tome zahvaljujem, da ukažem na ove dve izuzetno važne stvari. Prva je da Srpska napredna stranka shvata značaj naše političke formule manje Evropske unije, a više Rusije. I to je nešto što i treba da bude spoljno-politička orijentacija države Srbije u nastupajućem periodu. Kao i da, naravno, pojasnim tačnu poziciju Srpskog pokreta Dveri, koji će uvek biti pre svega na strani građana Srbije i države Srbije. Hvala.